snimam. Ajmo. Live šminkanje. Hvala vam puno na svemu. Ajmo ljudi. Ajmo ljudi, još 2 minuta je ostalo. Ajmo ljudi, nije mi daleko, ajmo. Ako možemo, jedan love za Anđu. Hvala Sabina. Pero, Srkino, hvala. Hvala Sandra. Ajmo ljudi, ne hvala Pero. Hvala Pero. E, ovi 2 minuta sada. Hvala Filipe, hvala Milane. Hajmo ljudi, možemo mi to, voljeti nije grijeh. Ajmo za Anđu. Hvala Milane, hvala Nomen. Bravo, bravo, voljeti nije grijeh. Hvala Sabina, hvala drugari svima. Voljeti nije grijeh, hvala. Evo opa, šaljem lava. Hvala Stanka za cipelici. Hvala Monika, hvala ti Makina. Probudite. Hvala voljeti puno ljudi. Nik šalje lava, čekamo te. Hvala, voljeti nije grijeh Ivani. Sara mala, hvala Robi, hvala Nomen. Ajmo, ne, ajmo ja. Opa, hvala Maki. Tak je dobio lava, Ljiljana. Bravo Ljiljana. Sve za tebe lete te tamo. Jel vi njemu ne smijete tamo ništa, svi se njega boje, jel? Ne znam što... A zna li on... Ne znam, gde su? A? Kaži. A zna li on kad, iza, kad bude izašao i kad bude na TikTok došao da ću mu se ja prvi jav da ima sa mnom bor. Za ono što on kaže da je on jak, da je on vaki, da je na... Zna li on da će dobi batina od mene? Evo ja javno to kažem. To ne znam, pa dobro, reći ćeš mu kad... Vređuje neke ljude i to mu neće biti oprošteno. Ja ne znam kako neki u zadrugu, vi njega gledate i to tako, da on vas tamo rešeta, da psuje majke nekom, to da ga niko tu... Ja ne znam kad je meni opsovao majku i kad me rešeto, ali okej, za ostale me... Napadao je svi, baš... brate, reći koga nije napadao, svi u vas je napadao. Neki mu se čak i šliftaju. Tamo se ima šlifta, goni gada u pičku maternu, brate. Dobro, ne znam, možda ga gotive plaše, ne znam, što se mene tiče, ne znam kad je mogo da kaže tako sve nešto što je pričao o dešavanju, ali okej. Okay. A dobro. Reći ćeš mu ti to kad budeš... Te, evo, obećajem da ću mu ja to reći. Ja to ako pa i treba šta? Ja nisam ja buraz ovaj, bilo ko. Ja svakome smijem reći u oči, brate. Pa naravno, pa i... Idi levo, idi desno, verujem da mi ono, ne znam gde ću prema. Idi pravo. Ajde te razbijemo. Da. Čekaj, kako sad? Kažu da smanje malo muziku samo. Čekaj da vidim koliko si jak. Ja nemam ljude, mene baš briga, ali da vidim koliko si jak. Koliko ajde. Ćeš ti da budeš jak? Jel vidiš ovo Win 13? Pa de. Ha? Jel vidiš ovo Win 13? Jeli? A igrao si sa Spasovićkom, sino? Nije bre, bila je ona u BG-u. Aaaa, i? Nisam ja bio nigde, ja sam u BG-u, bre. Neću ja biti, bre, ja izblokam. Pa ne, pitan. Pitam, rekao je, sve u redu. Ne interesuje me, bukvalno. Da, a možeš da te vidimo tako lepog, dakle. Evo priče glasnije, da nam vidimo. Kako si dana treza, ljubite, brat. Mitre, buraz, pričam, jebote, ne čujem vas sve. Pozdrav za Viktora. Da. Ček sad ne mogu, lakše mi ovdje sad. E, sad, nemoj lagati konstruje, recimo da ste se družili. Pozdrav, pozdrav za Ivu, pozdrav za sve. Ima i Crna Gora ovde uz mene, već. Ma svi smo uz tebe, buraz moj. Svi smo uz tebe. Ali nema, ne vredi, mora se snima od gajde. Da, kad sam negde napolju, ne čujem ništa. Pa naravno. Bili smo kod Miće danas. To mi je teško. E, znaš? Šta da? Bili smo kod Miće danas, videli se na piću. Vidio sam da ste bili u gradu, brate. A, Ivan bili malo. Neki live i on snimao neki live, ja bio na live-u. I slao neke male, brate, klince da vas traže po gradu. Da. Šta da? Ništa, da. A desi u kraju ili? Gipni target point, osta, pa šta je ovo? Da, Idemo donirajte ljudi. Nema ovde love. Ljudi. Ajmo brzinicu. Kod mene samo tapkanje. Tapkanje, šerovanje, lajka. Tappinger, samo tappinger. Tappinger. E, a reci mi... Šta da? Kaži mi kako se zove, koliko si dana već trezan? Koliko sam trezan? Nemo nam, ode nam roli. Tu. Nemo on, gle, ne možemo roli, ne uvotimo sa gajbe. Rodnijem se, ako hoćemo da igramo sa rodnijem... Samo... Sa rodnijem, ako hoćemo se da igramo, mora da ga uhvatimo negde kad ustane odmah, kad pojede nešto, a to je rano ujutru. Ovako rodnija ne može da uhvatimo nigde. Najluđe. A? Pa vidio sam, u stvari, bili ste negde sa... Vidio sam slike. Da, bili na portu su me. Da, ja je bili na portu, ustrali se. Polomili.
A se pomirio sa ženom, stvarno? A? Je se pomirio sa ženom? Pa, u dobrim su odnosima, okej su, brate. Šta znam, nije da ono forsira kao... Ništa, tu znam, brate. Pitao sam, normalno, nisu zajedno, u sezonu nisu zajedno. To je to, valje će se pomiriti. Mislim, ja bih volao, da, stvarno. Pa dobro, lepo je bio, stvarno. I on se promenio i sve, i vidim da mu je stalo do nje, tako da volao bi. Pa dobro. Ništa, ajde zove kad budeš, kad budeš tu negde da možemo normalno pa se čujemo. Ajde, da se vidimo.